Dobar dan svima, dobrodošli u još jednu epizodu Serbian Gaming Niša i... Serbian Gaming. Danas igramo Minecraft Hunger Games. Tu smo Laza i ja, Packo. Da. Ja neću puno da pričam. O, nisu nestale stvari, neko pokupio. A daj, nemoguće. Ejde bre. Gde si ti? Idemo tamo gde si ti bio pa pozadi. Važi, pratim te. A ti imaš neki plašt. Ao, Grace period ended, neko će da mu dari. Ma ja sam ga ubio, čekaj. Ali zašto mene neko juri? Čekaj, Ao, pa ti imaš zlatnu sekiricu. drži. Koju zlatnu dijamantsku be. Drži ovo, čekaj. Čekaj, hoće mi treba. Pošto ti nećeš puno da pričaš jer te boli grlo, Da. pusti mene Madam. malo da brnjem. Meni ne boli toliko, nego sam samo promukao. A vidiš da svi imamo plašt na... Ovo, pritisni F5. Aha, vidim. Goku! Superman. Inače, ko hoće, dođi dole. Ko hoće da gleda Zmajevu kuglu, ima ujutru od pola 7 na Pink Kids. Sad će da budu završne epizode Friza i Goku. A ovo meni ne učitava blokove, ej. Evo malo lubenice ko ćeš da ideš. Uzmi, Hoću bre. beži to sad za mene. Šta ima puno? Stani samo, čuj mi leđa. Važi, posmatram okolinu. Malo na čudu. Ajde sad. Ajde. Dođi dole. Znao Možda sam ćeš šta morati si mi da radio. vidiš moj video, da vidiš šta sam ti Znam radio. šta si mi radio. Šta? Gurao si mi mač u bulju. Šta? Gurao si mi mač u bulju. Nisam. Ma ne. Šalim se. Čekaj. Ovamo negdje bio jedan kovčeg. Au, meni je sad na 5 čanka. Morao sam da smanjim da bi mi se učitalo sve. Stani, čekaj. Moram da povećam sad. 10. Tako. Kako si se čuo? Ja sam klošar, u Venu se fiksam, ne vozim BMWa, nego BMX-a. Čekaj da te pitam nešto. Ne, ovamo neko poginuo s dijamantskim oklopom, požuri. Gde? Znam gde je. Vidio sam ga. Nemam X-ray, ali ovaj đavo. I bug. Da. I ne ovo da bi mi se čankovi dobro. Ovamo kod ovog kovčega. Pa nemoj da uzmeš sve. Neću, daću ti pola. Evo ga! Šta sam ti rekao? Ti si G ako sve pokupiš za sebe. Full diamond. Diamond sword, evo ti X. Daj mi X i daj mi... Da, za tebe sve dijamantsko, od meni sve gozdeno. Čekaj da bacim ovo što... A ne, Evo ne, ti, okreni se, požuri. Molim? Okreni se, dođi uzmi. Pa jel imaš ti za sebe? Imam.
Daj štiti me malo dok preređem. Šta hoćeš? Pa do sad ništa. I imam 7 jabuke. Zlato. Ja imam 6. Hoćeš jednu? Ne. A ovo mi zalagova. Čekaj da izbacim. Dođe da mi treba. Stani da bacim ja neke nepotrebne stvari. Šta je be ovo bez šta? Imaš luk možda? Imam. Daj mi, molim te. Evo ti luk sa druge strane. Daj čuvaj me malo samo da pustim kložar. Ja sam dobio copyright na jednom videu. Znaš koliko imam strele? Koliko? 2 puta 64 i 3.